priroda nam se pokazuje poput lavljeg repa. No, ja ne sumnjam da je tu i lav, premda nam se on, zbog svoje veličine, ne može ceo odjednom pokazati. Mi ga možemo vidjeti samo iz perspektive buve koja sedi na njemu. Ovo je rekao Albert Einstein i ja tu ništa ne bih dodao. Nakon svega, svima nama je potreban taj povratak prirodi, povratak sebi povratak drugim ljudima. Povratak onom životu koji smo imali pre. Svi mi želimo da se stvari vrate u normalu. Mi smo eto krenuli od početka. Od prirode. Ovo je priča o jednom sasvim običnom vikendu u Nedođiji. Dobrodošli u novi video. Mi naše putovanje započinjemo kod Ramske tvrđave. Od Ramske tvrđave ćemo preći skelom preko. I ovo je dobra opcija ako ste recimo obilazili Srebrno jezero ili išli do Golubačke tvrđave, a hoćete da pređete recimo u Delibodsku peščaru. Na ovo putovanje idemo porodično. Tu je i pas, ovo kuće koje laje, to je Kenny. Krenuli smo na 4 dana kao da smo krenuli na 74. Ja ne mogu vama da opišem koliko smo mi napakovani. Znači, ja ne znam da li mogu da otvorim uopšte gepe da stvari ne poispadaju. Mislim da ne mogu. Ne može igla da stane, a ja ovo držim da ne padne dok snimam. Znači, ne da smo napakovani, nego smo... Gde si kucao? E? Gde si bre? I ti bežiš od Kenny-a onog ludog, jel da? Verujem. Skele Gio, preko. Ne znam za vas, ali ja sam ovako zamišljao bakinu kuću iz one poznate bajke. Nađa, sad će tata da ti je ispriča. Bila jednom devojčica koju su zbog njene crvene kapice zvali Crvenkapa. Jednoga dana krenula je kod svoje bake koja je živela u šumi. Crvenkapa je znala da u toj šumi živi šarmantni vuk. Vuk je znao gde Crvenkapa ide, pa je prečicom stigao do bakine kuće pre Crvenkape. Smestili smo se, malo smo griculi nešto i odmah smo krenuli u šetnju. Slavica, koja je inače naš domaćin i vodič, je odmah bila spremna za akciju. Dala nam je po štap, odnosno po motku. Ovo šta bi trebalo da nam pomogne pri kretanju, idemo u jednu pešačku turu, kaže nekih 2-3 sata, nas neće biti. E sad, krenuli smo svi zajedno, od najmlađih do najstarijih, svo petoro, računajući Kenija šestoro i Slavice sa nama, dakle nas sedmoro ima. Ono što sam prvo primijetio sad kad sam izašao iz vikendice, odnosno iz kućice, jeste da ne čujem ništa. Ne čujem ništa, tolika je tišina. Znači, tek po neki pas i svi ti psi laju zbog Kenija zato što ih je on ovde
Znači, kakva tišina, ljudi. Ovu vikendicu okružuje šuma četinara, dobro, ima tu i nekih i drugih vrsta, ali ajde da kažemo da četinari ovdje prevlađuju. Ja već vidim da će ovo biti jedan vikend za pamćenje i to, evo, samo par razloga zašto. Ovdje nema televizije, ovdje nema interneta, ovdje su ljudi prinuđeni jedni na druge i to je ono što je bit cijele ove priče. Uživati sa bližnjima, pričati, slušati i eto, to je to. To je ono što nam nakon ove korone svima fali, jel da? Idemo. Ja se sad vraćam nazad do ove kućice da uzmem naša kolica. Nismo znali da je ovakva situacija. U principu može jako lepo da se gure kolica ovim putem. Iako ide kroz šumu, može, znači, evo vidite. Znači, okej, ima malo neravnina, mislim, ovo je ipak šumski put, ali može. Sad ćemo mi lepo nađu u kolica, pa ćemo se mi kretiti sigurno mnogo brže. Ovo me podsjeća na, ne znam da li sam vam ikad pričao, ali ja sam bio čak i u izviđačima, nisam nešto dugo bio, ali recimo da sam imao jedno, dve, tri ovakve šetnje. Ovo iza mene sada, znači ovaj deo ovde, i u stvari, ajde da kažemo, granica, ograđeni deo i tu je lovište. Mi se krećemo uporedo sa lovištem. Saznao sam da ovde dolaze prirodnjaci, ljudi koji posmatraju ptice, ljudi koji posmatraju insekte, ljudi koji posmatraju drveće. Ovo iza mene je staro korito Karaša. Inače, Karaš je reka koja iz Rumunije ulazi u Srbiju. Opet kažem, tišina. Evo sad mi ovu tišinu kvari samo jedan traktor i Keni. Inače, ljudi, kakav mir. Bila je jedna čaplja u kadru, ja sam pokušao da uhvatim, međutim pobegla, ali vidjet ćemo se mi još. Ajde kući, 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 brzo. Keni, što si se promijenio? Ja sam seo da odmorim, ekipa je otišla malo dalje od mene. Ja sam stao da vam pokažem kako sam se povredio. Šalim se, nisam to hteo da vam pokažem. Hteo sam da vam pokažem, ovo je biljka, ovo je cvet koji se zove sasa. I ja kažem Slavice da mi to nije strano, mene tako zovu svi, recimo u stranim zemljama, Grci, Turci, ne znam, tako su me zvali na Tajlandu, tako da, da, znači sasa. Ova biljka, odnosno ovaj cvet raste samo ovdje, nigde ga više nema. Ovo je poznati ljutić, a ovo je moj štap u koji se uzdam sad, jer idemo preko stepa, ovdje. Ovo je za mene drvo, kleka. I od bobica tog drveta se pravi nadaleko poznata klekovača. Kleka je super za ljude koji imaju nekih problema sa respiratornim organima. Preporuka je da se na nekih 15 do 20 cm od biljke stane i da se udiše i kažu da nakon nekog vremena možete reći ćao pumpici ukoliko ste pre toga koristili. A sad moram da nastavim, inače će ostati samo ovdje u nedođi. Tu je štap, idemo dalje. Nije baš za bele partike. I dalje šetamo Deliblatskom pečerom. Ovo su neobeleženi putevi, neobeležene staze i baš je lepo. Prelepo je stvarno, znači priroda je prava, ona srpska Toskana kako i zovu ove predele. Sutra, ako sve bude po planu, vidit ćemo i Zagrebačka brda. Mislim da ćemo se baš opustiti ovog vikenda i da ćemo se baš lijepo odmoriti, zato što stvarno ovdje nema ni interneta, nema ni televizije. Ovdje je već sve zeleno, tako da ima i ljutića, ima i ptirića, i sasa, i stvarno ima sve i svačega. Pas nam uživa, ali kralj, znači više ne može da hoda, jer on stvarno nije navikao, on je u zonu 2 km i to mu je maksimum. Nađa spava, moji roditelji izdržavaju tempo, tako da za sad poredična šetnja uspeva. Putovanja, gde je jako mali broj ljudi na ogromnom prostoru, će biti
izuzetno popularna. Naravno, maksimalno će fokus biti na prirodi i na lokalitetima koji još uvijek nisu toliko popularni i istraženi. Jedan od njih u Srbiji je i Deliblatska peščara, gdje smo mi sada trenutno. Ispred nas je jedan bunar. Ja ću sada otići da vam to snimim. Karlice, kažeš. Ja se vidim kičmeni stup, kičme? Dobro, dobro, vidim, hvala. Zimam. Hvala na... Hvala, ću bliže. Da će voliš. Ide baš malo. Majko. Ovo je antistres terapija, inače. Majko, možeš da maziš maholinu. Dobro jutro ljudi, naš novi dan ovdje u Deliblatskoj peščari. Sad je oko 9:30, mi smo svi ustali u 9, zaspali smo oko 10:30, što znači da smo se komirali bukvalno svi. Ja mislim da je za sve to bila zaslužena ona šetnja od 10 km juče. Još uvijek se nisam razbudio. Prvo doručak. Doručak je tu. I kafa. Koliko je lepo osjećaj kad te probudi crkuć ptica. Ovdje je svež vazduh, non stop pirka neki vetrić. Čuje se vetar koji prolazi kroz četinare. Znači... Ja ne znam da možete da čujete ove ptice, dobro oslušnite. Znači, pored ptica čućete jednu ozbiljnu tišinu. Moramo da uložimo u neki malo bolji auto. Gdje god smo pošli, treba pogona sva četiri kako bismo brže i bezbednije stigli do lokacije. Realno može i da se šeta, ali mi smo se odlučili da idemo auto. Tako da vidjet ćemo sada da li će nas to koštati. Lada Niva. Treba nam Lada Niva. Ovo, ponovo imamo još nekih 2,8 km ili 13 minuta što... je baš puno, kad pogledaš po minutima za 2,5 km, ali dobro. Posljednje 3 km je katastrofa. Ovo malo prije nije bilo toliko strašno, ali sad već idemo putem koji su... to je zemljani put koji su napravili traktori i onako prilično duboki kolotrazi, tako da ovaj, ništa polako. Ono što je super, to je što nismo jedini, što ih ima još iza nas, ispred nas, kolonica i polako. Evo ja pratim ovaj ovdje par ispred nas koji su ovi prvi krenuli ovuda, ja kao za njima i pa vidjet ćemo. Ono što je super to što smo mi već navikli na ovakve putove i nije nam nešto sad da kažem čudno, jer mislim realno je, baš bi bilo i bez veze da ovdje sad ima puta, da do nekog sela nema. Mislim baš onako kad malo bolje pogledaš i logično je što nema put. U svakom slučaju ovuda možete da idete pešaka, to je ono što inače ljudi se na kraju i odluče, jer stvarno ako niste baš spretan vozač, ali svi kažu da vredi, tako da smo mi se ipak odlučili da krenemo na ovaj put bez nađice, da je ne bismo jao. Gran nam je dole, valjda. Put je katastrofa, preporučujem da posljednja 3 km prepešačite, nikako autom. Verovatno me ništa ne čujete od ovog vetra. To je to, najviši vrh. Stigli smo do samog kraja, ovdje se zadržavamo samo kratko i vraćamo se nazad na jedno mjesto koje smo vidjeli da je jako lepo za fotkanje. Za bing.
za piknik. Pršinjivom ustima, sve mi se pršti. Koje naoče doćiš? Mačka ste, ako ima mačka ste mačka. Završili smo sve što smo mislili ovde, malo smo uživali u prirodi. Odabrali smo jedno, sad ćemo pokazati koliko dobro mesto. Ovakav je pogled. Nema nikog oko nas, nigde u blizini, ali ova trava je gorela. Odnosno, bila je zapaljena i sada je naša obuća i sve ostalo izgleda ovako. Maja patike. Like it's something in the air at that time. Don't know why. Always dream of you when spring comes. It's like the heat on my skin takes me back to the time. Met you on a Friday, halfway out at the door. Now, be me, da? Me do me dice. Gdje si, gdje ko? Krećemo u današnju ekspediciju. Vraćamo se do onog starog korita Karaša i otićemo do jednog malog jezerceta koje bi trebalo da bude interesantno. Slavica danas nije sa nama. Objasnila nam je put otprilike, tako da ja vodim ekipu. Tu je Srđan koji će upravljati dronom i nadamo se da ga nećemo izgubiti jer duva vetar. Maja se prepakuje 10. put. Ti si krenula sa nama, jeli? Ideš sa nama ipak, a? Mi smo stigli, prošli smo bukvalno pola šume i evo sad smo tek skontali da je ona u stvari krenula za nama. Okej, mislim da ona zna put, ako se mi izgubimo, čupka sigurno neće. So long the weekends, stayed in bed till Wednesday, fell out with you right there. Naše odredište je ovo, sa druge strane se nalazi, odnosno treba se vidi Ramska tvrđava, Rumunski Karpati, Deliblatska peščara i sve ostalo, tako da idemo sad okolo ovim putem iza. Ajmo čupka, idemo! Ovdje se sada nalazimo, udaljeno je na neka možda 2 km od našeg smeštaja. Tamo se nalazi stari rukavac Karaša. Nedaleko odavde, otprilike 1,5 km od ovog mesta, bismo šetali do Dunava. Bukvalno sa druge strane se nalazi Ramska tvrđava i skela koja smo mi prešli. Mi smo ovdje još jedan dan. Mislim da je mnogo lepše doći ovdje, recimo, u maju mesecu ili možda u junu kada sve ozeleni. Još uvijek je sve to nešto žuto. Vjerujem da je mnogo, mnogo lepše kada sve ozeleni. Prolazimo sada nas troje ovako. Čupka sa nama i s ovim štapinama i kaže jedan pecaroš, onako sam smorjen tu peca, i kaže samo vam još ovce fale. Dobro jutro, naš posljednji dan ovdje, sad je oko 8:30 ujutru,
Ove ptice su se toliko raspevale, sunce sija, prava prirodna idila, bukvalno. Mi se danas vraćamo nazad. Mi smo ovde bili 3 noći, odnosno 4 dana i mislim da nam je možda falilo još malo. Nalazimo se u šumi pa se tu i tamo pojavi poneka bubona. Vraćamo se polako nazad do vikendice da dovršim svoju kafu. Onda ćemo Maja i ja otići samo nešto da obiđemo što nismo mogli i pokušat ćemo da nađemo čoveka sa ovcama, koje ste imali prilike već da vidite, da bi Nađa mogla da vidi ovce, jer jako voli životinje i onako ih super ponaša, tako da mislim da bi bilo super da ona vidi. Krenuli smo do ovog starog đerma da se slikamo i Nađa je sa nama, međutim ona je negdje na pola puta zaspala, iako ceo put autom od našeg smeštaja do ovog đerma traje 3,5 minuta. Maja je otišla nešto sama da slika i snimi. Ovo putovanje je bilo jako važno putovanje i za mene i za Maju. Dosta nekih jako lepih trenutaka i momenata, međutim bilo i onih koji su bili jako tužni. Pa nam je ovo putovanje došlo jako dobro, kako bismo se malo isključili. Maja me pitala kako se osjećaš sada bez interneta i ja sam rekao da se osjećam jako dobro. Za divno čudo, osjećam se stvarno dobro. Mislio sam da će mi biti frka, da će ono non stop tražiti gdje mi je telefon i ne znam, pentrati se po drveću da nađem signal. Međutim, to nisam radio stvarno i ovaj off mi je jako prija. Ova skela koja ide od rama košta 1200 dinara za jedan auto i za sve putnike u tom autu. Također, postoji određena satnica kada ide i to po mesecima, obratite pažnju. Ja ću vam ovdje sad staviti da vidite satnicu. U principu se toga drže, osim ako su vremenski uslovi baš loši. Mi polako prelazimo obalu, vraćamo se kući i mislim da je ovo i kraj našeg videa. A možda bi mogao i da vam završim bajku. Bio bi red. Baka nije bila kod kuće, ali je lukavi Vuk znao gdje se nalazi ključ. Ušao je u kućicu i čekao. Ubrzo je stigla i Crvenkapa. Pokucala je na vrata. Umjesto bake, Crvenkapu je dočekao prezgodan Vuk. Sada imaju i malu Crvenkapicu. Živjeli su srećno do kraja života. Čiča miča i gotova priča. Ovo je moja verzija, verujem da i vi imate svoju. Vidimo se u sljedećem videu.